Evo, dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam dati ideju za obrok, da li će to biti ručak ili večera, vi ćete odlučiti, ali nešto na brzinu, onako kad nemate mnogo vremena, ali nešto puno sastojaka, a napravite nešto mnogo fino i jako brzo iz jedne šerpe. Na malo putera možete rastopiti ovako u šerpi, pa dodati ako imate neki komadić, recimo praziluka, ne bi bilo loše, mada možete naravno biti i običan crni luk ili crveni. Dodala sam još sasvim malo ulja, kao što vidite, da mi slučajno ne bi praziluk zagoreo, pa ću ga onako blago prodinstati, tek toliko da onako dobije fino zlatno žutu boju, nikako da ga previše sada ispržim pa da zagorje. Zatim sam imala nešto čajne kobasice, vi ovdje možete iskoristiti neku šunkaricu, nešto već što vi imate kod vaše kuće od suhomesnatih proizvoda i da iseckate onako što sitnije, taman dok se prži praziluk, to možete uraditi na što sitnije kockice, iseckajte tako nešto suhomesnato ako volite. Lepo se prodinstao praziluk, kao što vidite nisam želela da preterujem, tek toliko onako da blago povene i da omekša. Sada ćemo dodati čajnu. Ukoliko i vi kod kuće imate čajnu, kulen ili tako nešto, onda samo tek toliko malo promešajte blago, zato što se ona odmah zagori i odmah se osuši, tako da tek toliko da onako pusti onu svoju aromu i fini miris i ukus što će doprineti ovom našem lepom obroku. Ako imate slaninicu ili neki drugi suhomesnati proizvod, onda ga možete slobodno dinstati nešto duže, ali svakako neka to ne bude duže, 2-3 minuta nema potrebe. Zatim dodajemo 250 grama testenine, vi uvijek možete i poduplati mere. Dakle, dodajemo ovako testeninu suvu bez prethodnog kuvanja i to je ono što sam vam rekla, sve iz jedne šerpe, što mi se mnogo dopalo, a recept je ispao potpuno neplanski. Sipala sam ovdje 300 ml mleka i 300 ml vode. Tako da je jako lako i da zapamtite sam recept jer je odnos 1:1. Mnogo ispadne fino ovako sa mlekom. Možete malo bibera dodati ili već nekog vašeg začina. Čim dodate suvu testeninu, dodajete odmah i ovu smesu od mleka i vode. I sada to sve lagano promešate. Ja ću vam objasniti način na koji će vam testenina ispasti savršena, dovoljno mekana, a opet da vam se ne raspadne i mislim da mleko doprinese da ona postane onako fino kremasta bez recimo pavlake za kuvanje ili bez nekih dodataka. Ja sam još malo pobiberila po svom ukusu, temperatura ringle može slobodno da bude dosta jaka i poklopite. Testeninu kuvate između 8 i 10 minuta, s tim da povremeno promešate da vam slučajno ne bi zagorelo jer je u pitanju mleko, a temperatura je dosta jaka. Vidjet ćete kako će lepo postati vrlo brzo kremasta smesa, dakle ne treba duže od 10 minuta da kuvate, to je sasvim dosta. I dovoljno je da, eto, 2 puta ovako kao ja, čisto otkrijete i da malo promešate, da vam slučajno ne bi nešto zagorelo na dnu. Vidite kako dobija već onako finu kremastu teksturu, a jako lepo miriše po čajnoj, tako da je baš savršeno. Kada je testenina lepo upila svu tečnost, sklonit ćemo sa strane i još ćemo pripremiti par sastojaka da je obogatimo, odnosno da bude malo zasitnija. Možete dodati 2 cijela jaja i još nekih začina. Ja uvijek volim da dodam malo ove mešane ljute paprike i dodat ću jednu malu kašičicu vegete. Ako je ne koristite i ne volite, uvijek možete posoliti ili recimo dodati beli luk u prahu ili već neki začin koji vi preferirate kada je u pitanju ovako neka testenina. Eto, moj izbor je ovog puta bilo, da kažem, krajnja jednostavnost i tako sam žela da pripremim ovaj recept. Imala sam i nešto sira u frižideru, tako da sam izrendala otprilike nekih 100 grama, možda ni toliko, tek toliko da još zaokružimo ovu cijelu priču i da bude jako fina testenina. Dodajem unutra zajedno sa jajima
I još ću promiješati. Vi možete ovu smesu od jaja i sira pripremiti i unapred da biste je mogli odmah dodati u šerpu kada se testenina skuva. Ovo je ručak ili obrok koji možete napraviti za svega 20 minuta, sve je gotovo i da se stvarno lepo najedete. Dakle, odmah još dok je sve vruće dodajemo unutra jaja i sir i blago ćemo da sve zajedno promešamo. Vidjet ćete sada kako je lepo kremasto. Sklonila sam sa vatre da mi se ne bi slučajno pojavile grudvice od jaja, jer to ne želim. Tako da je ovo stvarno bitan korak da me poslušate. Zajedno promešajte pa ćemo kasnije vratiti na ringlu kad se sad ovo sve lepo sjedini sa testom. Jer kao što sam vam rekla, ne želimo grudvice od jaja, već da nekako ih ne osjetimo, a da nas samo malo više zasite. Možete dodati još eventualno neki suvi sačin. Ja sam ovog puta dodala bosiljak. I sada vraćamo našu šerpu na ringlu, ali ja ću uključiti na jedinicu, dakle na jako nisku vatru. Blago ću promešati i ostaviti tako nekih par minuta kako bih bila sigurna da su jaja skuvana. I kao što sam rekla, za nekih možda 20 minuta, a možda i manje, imamo gotov obrok. Ja ću ga servirati kao i uvek, jer znam da volite. Ja obično kad gledam neke recepte volim da vidim do kraja kako to izgleda na tanjiru, pa ćemo servirati. I ovog puta mogu vam reći da jako lepo miriše i ono što mi se sviđa jeste što se testenina jako lepo skuva i to ćete vidjeti, ali ne bude onako mekana kao al dente, ali sasvim dovoljno skuvana, tako da ne znam kako bih to sada drugačije opisala. Ja sam dodala još malo ovog mog ljutog začina, mešavine ljute paprike i to je ovo što sam vam rekla. Dakle, kao kada jedete pastu, recimo, napolju negde u restoranu, otprilike imam takav neki osjećaj, a toliko je bilo sve jednostavno za pripremu da, eto, mislim da može svako napraviti, pa čak i dete i ko nije nikad ništa spremao. Eto, jedne super ideje. Posebno kad ne znate šta, a treba da pazarite, jel, ispraznili ste frižider, onda je ovo idealno da napravite. Nadam se da ste uživali, javite mi vaše utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.